Pa mislim da sam to rekla već nekoliko puta, ali evo ponovit ću, protiv Krasnodara. Ali hajde da dodam još jednu, pošto uvek ponavljam isto, neka to bude Salzburg, Crvena zvezda. Ali u Salzburgu. Čekaj trenutak. Morat ćemo da sačekamo malo dok proverim. Nadam se samo da nije nešto strašno. Marko Dabić, čovjek koji se nalazi iza ove kamere, siđite u studiju da snimamo. Evo, nismo u studiju, ali smo na terenu. Omiljeni emoji, ne znam kako da ga objasnim, ali onaj što ima ovako sklopljene okice i ovako poluosmeh, nadam se da će ga staviti ovdje sa strane da razumete o čemu pričam. Najveći blam, kada sam ja u pitanju, to je dosta blamova. Ne znam da li ih je bilo na Marakani, ali hajde ispričat ću jedan privatni. Desio se pre 5 godina možda, pred ekskurziju. Pala sam ispred škole, ispred gimnazije i svi su mi aplaudirali, smejali se, moja kolena su bila užasna na ekskurziji, tako da eto, možda taj. Najlepši glumac, neka to bude Miloš Biković. Omiljena Zvezdina pesma, računajte na nas, to već svi znaju. Najlepša voditeljka, Dragana Kosjerina, i provjereno znam da je zvezdašica, tako da eto, to je čini još lepšom. Prva Zvezdina utakmica, Zvezda Sevojno, 2009. godine. Ne volim da se setim te utakmice baš. Pa iskreno vam kažem, mislim da je bila Zvezdina i to baš računajte na nas jer smo snimali neku emisiju, a eto, Zvezdina. Užice ili Beograd, stvarno bi bilo glupo da ne dam prednost svom gradu, tako da Užice. Pa najlepši na svijetu, to eto, ostvarenje sna. Najlepši gol na ovom stadionu, pa ima ih dosta, ali neka bude onaj koji sam ja videla, to je Kangin gol protiv Krasnodara ovdje sa pola terena, posle 10 sekundi od početka drugog poluvremena. Eto, njega nisam baš dobro videla, ali neka bude to Kangin gol. Povela bih u ovom trenutku Tamaru jer moramo da snimamo epizode za Zvezda Kids. Ne mogu da pratim rukomet, nikako, niti razumem bilo šta u tom sportu. Omiljeni film, pošto najviše volim da gledam misterije, neka to bude Shutter Island. A omiljena serija koju sam pogledala, La Casa de Papel. Komplet lepinja, naravno. Slanija je dosta. Pa Nemanja Vidić, zato što je iz Užica, ali moram i da kažem da sam voljela i Marka Grujića dok je bio ovdje u Zvezdi. Ne pijem kafu, tako da ni jedno ni drugo. Pitaš jednu Užičanku, pa pečenje. Zima ili leto? Uvek leto, uvek biram leto, iako sam rođena u zimu, nisam zimski čovek. Volim da skijam, ali eto, jedino to, znači leto. Zašto to pitanje? Pa možda 120 dinara, nisam sigurna. Pa pošto sam rekla da mnogo volim leto, znači 5 dana na moru, dajte mi ih sada, molim vas.